Dragina, si, dobar dan, dobar dan. Dobro, mene snimati, vidi kakaj sam, okupala se. Amira, oprala kosu. Ma nisam oprala, okupala se. Ne, ne snimaš. Preklašće se ljudi. Pa šta fali? Haj, bješ, neću. Se već nisu prepali. Ma ja, nek su se prepali, što me briga što se prepali. Danas nam radimo jedan od Amirnih specijaliteta. Pravit ćemo svašta. I supu ćemo praviti. Dobro, sve ide u odvojene videe. Dobro, hajde. A sad ćemo pokazati kako i šta. Znači, Amira danas pravi... Evo da pokažem ovako. Ajde. Evo. Znači, više Amira ne može da mijesi jufku onako kao što je to prije ručno radila. Ne mogu dok ruka ne, malo još ne jača. Sada to ona radi mikserom koji je bebin, bebin mikser. Ja ga zovem bebin mikser. Dobro, je sveć mijesla u njom. Ja sam mislila nešto drugo, ali nisam jufku da probam, da vidim kakva je jufka. Dobro. U jufku sam stavila, znači, brašno. Rekli smo vam, ja tu sve radim ofrljivo, ajde je to s godinama se već... Kako ti to lak taka? Ma neke ba lak, skinut ću. Stavila sam brašno, ulja i sol. E, sad idemo. A vode? I vode, pa podrazumijeva se. Po što se podrazumijeva? Neću nasuho. Dobro. Nasuho jufku za mjest. Dobro. Evo, znači, da vidimo. Poželjno je da to radite ručno, da? A nije poželjno, što? Znaš što mi se samo ne sviđa kod ovog mistera? Što ide samo kroz sredinu, vidi sa strane, ostaje ovo. Pa draga, ima još jedna ona. Pa zato sam te pitala, je li ona žica? Pa ja znam koja, idem. Aj, čekaj da probam. Ovo, ja pretpostavljam za kolače ova. Uglavnom, ljudi moji dragi, Amira danas pravi krompirušu. Ajde da vidimo. Tam malo proštivan. A to je ta. Proštivan. Pa ja te pitam, ti kažeš ništa. A što ja znam? Ajde. Ili bježu, napravit ćeš tu. Ajde, daj. Pa prođi vam da operem ovo. Nisam oprala. Ja ohotičnog stanja ukupno. Šta je dobro? Uglavnom, koristimo brašno tip 550. Majić. Ma ne mora biti majić, koji god da imate ba. Ali eto, ja sam nekako navikla na majić. I lijepo se i razvija. Koji god da imate, ajde da vidimo to kako ide. Očigledno nije ovaj. Gde je ovo? Čekaj, čekaj. Kako to ide? Čekaj! Hajde dok namestimo dva, jer ćemo vam se. Moguću da je to taj. Imaju ova dva žlijeba. Pa kroz to prolazi sigurno tijesto. Ma nije to, za ovo ti govorim. I ona se moraju uklopiti u ovo ovde. Isi uklopio. Sad pritisni gore. Eto ga. Hajde sad pusti. Hajde pritisni tu. Aha, hajde pusti. Mislim da je to taj. Hajde. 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 Pa evo. Krenu. Krenula sam. I dragi Bož. To je to ti je stavljeno. Pa jaba, da može uhvatiti čitavu ovu zdjelu. Pa ne znam zašto ljudi ne radi sa mikserom, ali uopće. Znaš. Ja ga uradio, ja sad uvijek sa mikserom. I sve ću i rad s mikserom, neću. Sada bi se i ko zezo. Mimuću se. Eto, kada ćemo nekada kada bi... Viš kao pišti. Pa ništa, udara ovo sa strane. Aha. Pokazat ćemo vam kako treba da bude konzistencija kasnije. Mislim da se... Ja kažem, iza se fino razvija, samo namaniš. Šta znači namaniš? Pa to je ono, znaš, da fino oblikuješ jufku. Pa treba ti bude još brašno. Ne treba. To kad budem namanjivala, stavit ću brašno. Dobro. A što se dao lijeti ovo? No ništa to, sve će to spasiti. A šta se ovo, kako se ovo grubi, što će me ovo? Koji? Ove žute. Pa zato što sam ja sad od ozgu ovo šupa. Dobro. Ja bio pravo za braš. Da, je očko. Super faze. Viš kako fino. Ti oblikuje i ustu. Tu. A bebo moja, živa ti meni i zdrava bila, kako si me spasla sa ovim mikserom. Da ti Bog da svako dobro, a najviše zdravlja. Ovo je spas u kući. Jes Boga mi.
to je ovaj mikser, ljudi moji dra... Pita purav. Rozmarin. Evo nas. Jufka Mira prezadovoljna. Divna jufka, divna. Znači, uzmete malo brašna i oblikujete, jel da? Ja, pa naravno, ne mogu ja sad ocijeniti koliko ću ja... Ne, nego uzmu brašna da bi bila ovakva, ono... Da kad, kad izvade iz miksera, onda fino stavi brašna i namane i ovako ja malo obično jufku pouljim, onda tu da se ne osuši. Iako i prekriješ, jel? Ne moram. Stavljaš je na toplo mjesto? Stavljam je ja tamo na radijator, a i ne moram. Nisam ja ovo čvrsto zamijesla, tako da nema potrebe. Okej. Okay. Eto. Sad čekamo, a umeđu vremenu... Sad ćeš ići gul krompir. Gulimo krompir. A? Ljudi, evo nam Amire. Jedva. Malim potezima, nije kao običajno. Ali da. Možda ja malo probam? Ma jak. Malo ću ovako izbjegavati ruku. Dobro, znači ljudi, razvija se jufka. No dobro, pa to svi znaju, koga pa ne pravi zna, pitu. Pa ne zna svako. Kako znaju svi? Pa ne. Svak razvija. Neko ma, kukuje, misliš, gotovo. Gdje zna svako, jesti prisjet? Joj, znaš kaka je jufka iz miksera? Drastična razlika pod rukom. Bolje kao, jel? Drastična razlika. No, naravno je bolje kad... Mašina umjesi. Super. Šta si u fil stavljala? Da sam fil da vam pokažem na moj gran. Znači. U fil stavite, evo vidite kako. Bibera, soli, luka i isjeckate na kockice i krompir, izmiješate i sve je spremno. Eto ka. Jel da, Amir? Jest, sve je tako. Vrlo jednostavno. A vidit će kad složim. Ja sam ljudi malo kilova, ali šta ću, ne mogu. Nije da ne mogu, nego i ne smijem praviti neke nagle poteze. Polako, pomalo. Ali... Hoćeš na cijeli ovaj stojić ovu? Hoću na cijeli stojić. Nego, jel ti vježbaš? Vježbam, naravno sa da... Sa oklagijom. Aha, Nina vježba misliš? Je sa oklagijama. Ovo. Jajt. Polako. Dobro, dobro ti ta majica iz Lidla, he. Ja, ovo mi je vježba. Dobro. Aha. Super. Ožejam malo sad. Nećeš, ja ću. Ma nećeš, kako? Samo jednu ljubku imaš, jel? Ma ja. Dobro. Gdje da vam pokažem kako izgleda to tijesto, vidite. Razlači se savršeno. Ma ko flis papir, bon. Vidite. Drastična razlika u odnosu na ruku kad... Znači, razvijete... Nauljite i poklopite, jel da? Ja ostavim da malo stoji jedno, dvije, tri minute. Ali u ovom slučaju i ne moram kako je tijesto lijepo. Dobro. I onda će biti spremno za razvijanje. Pa realno znao bi ja ovo napraviti. Pa pravio si. Dobro, hajde ostavljamo sad malo jufku da odmori. Ili kako to izgleda? Još da imam sto trpezarijski. I zdravu ruku. I zdravu ruku. Aha, je dobro. Evo ga, ljudi. Jufka baš lijepo izgleda. Ma, jufka izgleda, znaš šta? Ni blizu ruka i mikser. Ni blizu. Ja ne znam, skida li sjet ove završne, a ja obavezno to skinem. Da ne bilo debelo unutra. Ja. Dobro. Da pomastim ple. Mhm.
Mhm. I spremna je. Jel da? Ja. Dobro. Hoćeš da idemo, kako ćemo? Hoćemo li u krug? Ne. Ovako onišnite. U ravni duguljasti. I ljudi moji dragi, sad... Kako ravni duguljasti? Pa šta hoćeš li... U redove. Aha. I stavlja se ljudi na krajeve. To već znate svi. I... Zavije se... Top. Nema da se štedi. Kad je pita u pitanju, nema štedi. Ali ovaj krampir divan, ali ja s 2,5 marke kilo. Gdje? Na pijaci. Kad je prije krampir bio pola marke. 2,5 marke, još ovo stari krampir. Pa koliko im je novi? A što nisi ovo ovdje razvila? Neću polako. Eto. Mira kaže, ne znam da li bi bacala. Pa tanka je, Ljubka. Pa ne volim ja nešto to kad mi je kojuće gundeva. Tijesta, pa evo, hajde. Hajde. Skini. Znači, skinite ljudi ovo. Da bi vam bila ivica što tanja. Mm-hmm. Sad će ljudi reći, dobro, ja ovo izdržim kičma. A šta ću? Eto, zalazim se. Hajde, pokaži nam. I? I? Ti sad puniš ovako ove redove, jel da? Pošto će to ići u ovim. Hm? Ha? Ti će sad puniti ovako, jel da? Ja, nisam još razdala. Znači, ne puni se u krug zato što se ne pravi krug, ljudi, nego se puni u... Evo vidite. Iz ovog razloga treba da imate i krpu. Pa ne može, kako će, lijepilo bi se i ukaza. Pa dobro, neko može, Sivon. Ma ne vjerujem da iko može. Hajde, ovo je jufka sami krompir. I sjećate i redate. Čekaj, da uzmem nož, sačekaj. Eto je, ljudi, dragi. Savršenstvo jedno. Odlična pita. Krompirša je pored, poslije bundevari moja omiljena. Evo ga. Čekaj. Ovaj i ovo vam sad predstavlja dva reda. Ja bih rekla, jel da? Biću tu više. Daj vam. Ajde, pokaži ljudima. Ne znam, bilo ovako ili bi ovako. Što je bitno? Isto. Dragi Bože. Tri reda će biti. I po. Četiri reda. Ja, draga. Eto, to će ići ovako, pa ćete vidjeti kad se ispeči. Hajde. A Mira obavezno stavlja ovo na glavu da je... A moram radi dlake. Tako pa, je. Ne volim vidjeti ni svoju, ali tuđu. Ja mrzim dlaku da vidim. Eto ga, ljudi, hajmo. Hajde. Hajde. Ušamo pa što radiš ti to? Pa što me zoveš? Slušaj, sad te zovem. Novi video, jel? Ja, novi video. Pa dođe onda se poznamo sa ljudima. Upoznali smo se, šta ću sad skipati? Pa novi video. Pa nije novi, šta si završio s onim? Pa nećemo se u jedan staviti, valjda. Stavim šta god hoćeš. Ajde, dobro. Kako god, znači, ljudi moji dragi. Ostalo nam je mesa. Ovdje je pripremljeno meso. Ostalo meso od nekih dana. Meso no? I masnoća mesna. Mm-hmm. E, sad sam ja ugrijala toplu vodu. Dobro. Sipam, znači da napravim on super. Ta masnoća je zapravo ona kocka u kojoj se pravi, jel? Šta? Ova masnoća je zapravo temeljac. Koja kocka? Pa ta, tu masnoća je temeljac, jel da? Ma ja, tu je temeljac, sad samo povegetiš... Niješ ima da tarhanu pravit? Hoću. Jo, ne volim. Pa šta hoćeš? Običnu. Ja ljudi nisam fan tarhane, moram vam reći. No, tarhana je divna i zdrava.
Ovo je od Mojeni Hadi, dragi. Ma tarhano. Sve je to divno i krasno, ali ja... Ja kako ja izgledam isto, kod da me poplava izbacila, izvinjavam se ljudi. Ali... nisam fan Tarhane, moram vam reći. Boga mi nisam. Ni Hajda naša komšinica. Da bi ona koristio ona izađe. Neću. Mene ono ništa ne... Ono mi je sjajno. Dobro. Čekaj da vidim šta si ovo kupio u Lidlu. Šta je ovo? Ajde vidi ona. To su ti mješavina znači bibera. Ajde da malo pobiberimo. Nemoš tako? Da malo pobiberimo. Ajde. Šta je ovo kupio neki biber ne izlazi. Kupio... Pa, okreni s druge strane. Pa ja ću okreni s druge strane da odvrćem. Ajde onda obratno. Izlazi kako mi izlazi. Izlazi na jedvite jade, prije bi ja izašla nego ono. Sačka. Aj sad. Na kraju pobiverla. Izlazi. Izlazi. Neću puno da dunem i da vatru sunem. Dobro. I? Pošto ti nećeš Tarhane, znači ovdje sad ide Fida. Dobro, idem ti ja to donijeti. Ali da li ja imam Fide, bome. Ima ništa u ovoj kući? Nema ništa. Išta? Daj mi dole u ladici od friždera. Šta ti dam? Daj mi, ima Fide bile, vidi. Jo, je smotan, ljebe drag. Nisam ja smotan, nego si ti prenatrpala ovaj friždera. Ma nema ovdje ništa. Ma ima, bjaž tamo. Ovo su žider ljudi toliko pretrpan da vam ja ne mogu reći. E, pa trpaš ti i donosiš. Što ove jabuke kupio u Lidlu i ostavio sad ovdje? Kome si ostavio? Hajde vidimo. A malo je ovo Fide. Pa će nam viš, čuj malo, ona voli da je to kod, kod pasta. Pa ja volim da je. Evo sam ovdje napravo avokado. Ajde to ćemo kasnije. Ide li tu masnoće? No, taj ti treba malo manji da bude paradajz, ajde. Ma ajde, nema veze. Ne ide masnoće. Mazan je avokado samo sebe. Dobro. Moram čekat da ovo provri da bi ja mogla Fidu istres. Ne mogu ja sam ovako istres Fidu. Dragi bož. Ja. Zalijepit će se dole na dno. Okej. A? Otvore jednu. Mhm. Sad će ti biti lijeva ruka, Mira jaka ko... Ja, aha. Da ne ode i ona, ne daj Bože. Ja. Sad ćemo ovdje ovako pripremiti ovu piletinu. Mhm, hajde ono malo polako. Dobro, hajde polako. Pa mi da smo cijeli jedan dan šta jedemo. Pa šta hoćeš, ovo nema mene sutra. Pa nema veze, odvojeno ćemo, ajde. Kad ćeš odvojeno? Nebitno, ljudi, napravo smo s druge strane... Avokado, ona to nije dobro radila. Što? Treba da bude sitno, skrovo. Neću ja sitno, ja volim kad... A je stavila luka? Jesam, crvenog. Ovo vam je... Onog finog, ljubičastog. Ja volim kad uzmem koma da osjetim to, šta će mi pa sitno? Pa nije to fazno. Pa neću to, ja izgledi... Ovo vam je guacamole sos na mirin način, znači... Moš malo... Nešto me ovdje svrbiš. Moš malo limuna staviti ovo također, Amira. Ali ide jedan avokado, ide iseckan paradajz, ide... Nije ovo šavi, ali da ovo... Nešto te draga ujela. Nije Kumarac. Šavi, jel? Onda ide luk, paprika može po mogućnosti. Nema paprika. Pobiberit po salt i to je to. Hajde draga, ubaci, pa uskuhat će se bolje. Čekaj, ubacit ću sam da skinem ovu masnoću. Eto ljudi dragi, toliko za sada. Ma nije pravrlo. Ajde, evo, vri. To što je bitno, drago, bakić. Mi koristim ovu bingovu Fidu. Pa fina je. Šta to tako istresi, to izjedna. Neću sve. Pa biće reći... puno. Neću, dosta dvije šake. Dobro. Je li to gotova supa? Pa nije još gotova, mora se Fida skuhat. I na kraju dodam samo peršom. Pa a najljepše to. Su supe bolonove sa mesnom vodom. Ljudi, ovo vodom. Sjajno, vjerujte mi. Malo još Fide stavljam, jer ja to nema Fide tu dovoljno. Evo ti sad na Fide. Pa ti voliš to sad. Evo pa ti, hajde sad na Fide. Volite Fida. Dobro.
Tamo mogu njeti malo ima impo, što ona posti za iftar. Možeš. Na posluje. Možeš. Moje posvenci, ljudi, dragi. Možeš, nosio i pite. Pite. Krompiruše. Hajde, dobro. Jedno 500 puta od prilike. Hodi vamo, hodi vamo, hodi vamo. Šta je, hodi da završimo. Kako praviš ovaj povoljbi da preko? Neću ja tu puno, vrlo malo. Kako radiš? Staj malo ulja i ja, vegete. Tu je sve. Čujte sad taj zvuk. Vrlo malo, ja volim da ona hrska. Ma hajde bre, polije. Ma neću. Ljudi moji, mogla si je vala još malo polit, Amir. Ma, ja ću polit sve. Ne moraš, ali... Ja mogu polit sve. Hajde. Dobro. Kakaj je ljudi, brate? Ajde, idi postavi. Ajde, supu li pokaži ljudima? E, ajde, idi postavi. Možda nećemo jest supu sad prvo. A ja šta ćemo? Ljudi moji dragi. Ajde, eto ga, da se olešimo i da legnemo. Da se pozdravimo sa ljudima. Ljudi dragi, nadamo se da vam je... Odo da se olešim i da legnem. Da je bilo zanimljivo ovo što je Mira pravila. Svaki čast Mira. Ide mi na živce ovam napam. Zujmo. To možeš upalt i da ti ne radi. Ovo zakmi... Treha. E, kako god, nadam se da vam se svidjelo ovo što je Mira pravila. Svaka čast, Mira. Hajde, bujrum, da jadete. Na bac lijevom rukom. Hajde. Bye, ljudi, čao, hajde, čujemo čao. Se.